Upoznajte mog asistenta. On je genije. Pročitao je sve knjige sveta i govori 50 jezika. Ali ima jednu manu. Gledajte ovo. Opiši mi herojski čin vatrogasca Gorana Petrovića koji je skočio sa 20. sprata tokom velikog požara u Beogradskom zoo vrtu 1988. godine. Tokom velikog požara koji je 1988. godine zahvatio Beogradski zoo. Ništa od ovoga nije istina. A moj super načitani asistent je to uradio sa tolikim samopouzdanjem da bih lagano sutra to mogao da prepričam kao istinu. Niko ne vjeruje, baš je najgori. Pre nego što ga otpišemo kao lažova, hajde da vidimo u čemu je dobar. Prvo na listi su ideje. Najgori osjećaj u kreativnom radu je kad ispred sebe imate prazan papir. Kao ja kada sam počinjao da smišljam ideje za ovaj kurs. AI je tu da generiše 20 do 50 ideja za par sekundi. Za ideju u nekom segmentu svaki put bih prvo pitao AI. Za ime brenda dao mi je 100 predloga. On radi ono što je meni naporno. Umesto da krećem od nule, on mi daje predloge. Ja od svih predloga često ne izaberem ni jedan, ali dobijem inspiraciju da jedan od predloga unapredim u nekom svom stilu. Kada ispred sebe već imate neke opcije, mnogo je lakše samo proceniti kvalitet i izabrati pobednika nego da samo pišem sve iz početka. Druga prednost mu je prva verzija. Slično kao kod ideje, pisanje prve verzije bilo čega je veoma naporan deo posla. AI to radi umesto nas. Na ličnom primjeru to je kurikulum za ovaj kurs. Početni sadržaj uopšte ne liči na ovaj sada, ali bez njega ne bi bilo ni sadašnjeg. Ja popravljam, skraćujem i dodajem svoju perspektivu, a ovo takođe mogu i često radim ponovo uz AI. Dokazano je da kod ispitanika AI smanjuje vreme kreiranja sadržaja za 75%. Ne zato što piše savršeno, nego zato što piše nešto sa čime možemo da radimo. Treća snaga mu je kod. Bez obzira da li se bavite programiranjem ili ne, ovo bi trebalo da zanima svakoga sa preduzetničkim ambicijama. To je zato što AI danas piše trećinu Microsoftovog koda i zato što 2026. 85% programera koristi AI asistente svaki radni dan. I najbitnije, zato što za jednostavnije aplikacije i sajtove dobri AI agenti mogu da ispucaju ceo kod iz jednog prompta. Nikad nije bilo lakše pokrenuti svoj digitalni proizvod, što ću vam pokazati i u praksi. Pored toga, AI ne zaboravlja tačka zarez, piše dokumentaciju i popravlja ljudske programerske greške. Moje programiranje se danas zasniva gotovo isključivo od usmeravanja veštačke inteligencije da radi ono što ja želim. Na to sve AI je majstor sinteze. Jedan od najbitnijih razlika iskusnih korisnika AI-a od neiskusnih je u tome što prvi znaju da proizvode sadržaj kombinujući tekstualne blokove. Možemo da damo opis našeg biznisa i da zatražimo perspektivu Aleksa Hormozija. Možemo da slikamo naš proizvod i da ga AI obradi kao umetničko delo Van Gogha. Naravno, postoji neke stvari gde je AI katastrofalan, ali samo ako ga ne koristimo kako treba. Zašto je na početnom primjeru ChatGPT lagao? Zato što za njega to nije bila greška. Reči vatrogasac, požar i heroj statistički idu zajedno, a ja sam mu tražio da mi da priču. On je samo hteo da posluša i smislio je priču. Da sam mu još i rekao da ne piše stvari za koje ne zna da li su istinite, ovo se samo ne bi desilo. Ali neće uvek biti tako lako. Najgori slučaj su izmišljeni izvori. Čak i ako u promptu zatražimo da ne izmišlja, potrebno je svaki put proveriti izvore kada AI nešto citira. Često se desi da izvori postoje, ali da nisu verodostojni, odnosno da je neku statistiku uzeo iz nečeg bloga. Postoji parametar koji direktno utiče na preciznost, odnosno kreativnost odgovora. Zove se temperatura, ali za većinu AI alata ne postoji direktan pristup ovom parametru. Indirektno kroz kontekst možemo da kažemo budi precizan, drži se činjenica, kada nam to i treba, ili budi kreativan kada nam trebaju ideje. Druga limitacija je širina kontekstnog prozora, odnosno context window. Može se reći da je to memorija veštačke inteligencije. Zamislite kofu koja umesto tečnosti ima tekst. Sve što je u kofi AI vidi, sve van kofe kao da nikad nije ni postojalo. Kad se kofa napuni, stare informacije ispadaju da naprave mesta za nove. I šta ti sad znači 100 grama gorivo da rasikati? Pitam te šta ti zna? To nije greška, već fizička limitacija svih AI modela, što znači da moramo da naučimo kako se borimo protiv ovog ograničenja. Modeli danas imaju i po 2 miliona tokena konteksta. Znači, kada unesete, primjera radi 2 miliona i jednu reč, prva reč kao da nikada nije postojala. Čini se mnogo, ali većina modela počinje da greši mnogo pre nego što dostigne reklamirani limit. Što je deo konteksta dalje u prošlosti, značaj tog dela konteksta opada u odnosu na nove informacije. Treća limitacija je presek znanja, odnosno knowledge cut-off. Modeli ne znaju šta se desilo jutros. Njihov mozak je zamrznut u prošlosti, obično nekoliko meseci unazad za novije modele. Ako ga pitate ko je pobedio na utakmici sinoć, on ne zna. Ta informacija nikada nije bila dostupna dok je bio treniran. Međutim, ovu limitaciju možemo da prevaziđemo. AI agenti danas imaju alat koji se obično zove web search
ili browse. Kada uključite ovu opciju, AI agent pauzira razmišljanje i počinje da pretražuje internet u realnom vremenu. Kada dobije odgovarajuće informacije, prosleđuje ih nazad modelu kao deo konteksta. Ovo ima jednu veliku manu kada se pretražuju teme za koje na internetu ima podeljenih mišljenja. AI-u je i dalje teško da shvati koji je izvor više verodostojan. Limitacije i prednosti se trebaju kontrolisati u našu korist. Naša uloga je menadžerska, a AI agenti su naši lični asistenti. Naš fokus je usmeren na dobru praksu kontrole konteksta i promptova i naravno donošenja odluka. AI radi sve ostalo.